Miliva, Grabovica, Zlatovo, Krepoljin, Sige, Milanovac, Krupaja, Lipovica, Panjevac. Ove egzotične toponime moglo bi da poveže pitanje u kvizu želite li da postanete milioner, a koje bi, recimo, glasilo ovako. Kako se zove oblast na čijem se obudu nalaze rečena mesta? Za pomoć prijatelja obratite se ovim momcima. Draganu Bajčeti i Saši Simonoviću, Ćupričanima, koji obronke Homoljskih planina pohode na svojim biciklima. Iz godinu u godinu, istrajno i posvećeno. Da li je ta posvećenost rekreativnom biciklizmu odraz ljubavi prema prirodnim lepotama ovog kraja ili obrnuto? Za ovu priču nije od značaja. Baje i Sale žele da pokažu kako se jedna obična, vrela julska nedelja može iskoristiti za uzbudljivo krstarenje na dva točka i sobstveni pogon. A ove nedelje na programu je Homoljska tura. Homoljska tura. Voziti bicikl 120 i nešto kilometara po pretežno brdovitom terenu na temperaturi i preko 30 stepeni nije lak poduhvat. Zahteva dobru pripremljenost, pažljivo korišćenje energije i koncentraciju vožnje. Svaka nesmotrenost može uzrokovati pad i povredu. A cilj je izvoziti turu i vratiti se kući zdrav i čitav. Padovi na bicikli su nešto što prati nekog biciklistu i nije sramota pasti. Znači, taj ko misli da je kad neko padne da je treba da se smeješ i da je sramota pasti, taj loše misli. Ovo je takozvani hibrid bicikl, nešto između gradskog ili ti city bajka i planinskog, to jest mountain bajka, namenjen za vožnju pogotovo svim tipovima terena, dakle od asfalta do planinskih urvina. Težak je oko 12 kg. Ima ram od aluminijuma, posebne gume, kočnice na oba točka i višestepeni menjač brzina. Pre polaska na put valja proveriti sve elemente.
Obavezno je prvo provera kočnice. Prednje i zadnje. Ovo škripi, ali to je od vlage. Da li radim menjači? Lanac se obično podmazuje mnogo ranije, samo se proverava čisto vizualno. Glavna stvar je SPD pedala. Proverava se njena opruga. Sedlo, šrafovi, zatim korman. Korman isto mora bude pričvršćen. Gume obično se pumpaju dan pre. Nikad u toku jutarnje pripreme, dan pre se pumpaju da bi preko noći odstojile i odmah znate da li su gume ispravne ili ne. Kad god treba da siđete, morate prvo da otkopčete patiku, pa tek onda da siđete. Pre toga ne, znači noga nije slobodna, ali to ima svojih velikih prednosti jer možete da gurate pedalu i da vučete pedalu. Iskusan biciklista pažljivo bira opremu i namirnice koje će poneti sa sobom. Osnovna ideja je osigurati bezbednost i udobnost vožnje. A što se ostalog tiče, pravilo glasi: samo najpotrebnije. Pas torbica u koju možda smestite recimo nož, zatim neko svetlo, rezervnu krpu, rezervne stakla za naočare, naočare po potrebi ako ne trebaju, hranu, sendvič, neko voće. To je uvek potrebno. Vodu nosite u bidonu i nikad se ne nosi voda na sebi jer hoće da kvasi i da vam pravi problem u toku vožnje. Plus imate džepove na biciklističkoj majici, tri džepa standardna u kojoj može još nešto da se smesti, ali s obzirom da je torba dovoljna, a drugo je ona mnogo praktičnija od kada pada kiša. Jer sve što staviš u džep, to se nakvasi, a torba ide uvek s polja. Preko vetrovke, preko šuškavca, svega uvek ide s polja i ne može da se nakvasi. Kaciga nezaobilazna, koja glavu čuva. I što je skuplja i što je kvalitetnija, to je sigurnije. Rukavice su poželjne jer štite ruke od ogrebotine, od svega, jer ne vozite po gradu, već vozite maltene pola dana, dan i vozite preko 100 km i onda se ruke znoje, grebu se i može samo da vam se još više naprave rane, ne možete da dođete posle kući. Naravno, u tu istu svrhu služe i biciklističke gaće koje imaju podlogu ispod da bi mogle da štite sudar sedla i vas. I naravno naočare koje su preko potrebne zbog raznih gubica, lišća, kamenja. Zašto je sedlo na ovakvim biciklima neudobno? Evo obrazloženja koje razrešava i ovu misteriju. Najveća zabluda kod sportskog biciklizma, rekreativnog, je da sedlo služi za sedenje. Sedlo za biciklistu služi za oslanjanje, a ne za sedenje. Kažu da sreća prati hrabre. Neka Amajlija ipak neće biti na odmet, bar za markiranje. Ja nosim maramu za sreću i za znoj. Homoljska tura.
Sledi rutinski dogovor vozača o maršruti. Etape, zastanci, obruci, usponi, spustovi, raskršća. Obojica znaju šta ih čeka, već su vozili ovu turu. Ono po starom dogovoru, našu staru turu, znači idemo čuveno za Despotovac, pa posle Miliva, Grabovica, znaš onda gde smo pogrešili, pa smo morali da pitamo one ljude kod prodavnice da idemo ulicu levo pre, pa onda na Grabovicu, pa uspo na Zlatovo, pa posle ona sela, ona Vizićevo, pravim i mime, da, to do Šetonje i posle brata Komolja. Tvoj uspon. Da, moj uspon Krepoljinski, Krepoljin, i ovamo idemo posle na Lipovicu, da. Manasiju i nazad na Despotovac i znaš već posle. Pohod na Homolje počinje. Resetuju se merači kilometara, brzine i vremena. Pravac? Despotovac, dalje kružnom rutom preko Milive, Grabovca i Zlatova, preko Mlave do Krepoljina, pa nazad na Sige, pored Krupajskog vrela, Lipovca i Panjevca, Bukovičkim kanjonom do Manasije, Despotovca i polazišta u Ćupriji. Prijatno julsko jutro. Ostavljamo Ćupriju da se polako budi i proteže u Moravskoj dolini. Vozimo na sever po blago zatalasanom terenu, pored vinograda i oranica. Na desnoj strani sa horizonta se polako uzdiže sunce, nagoveštavajući topao letnji dan. Biciklisti koriste svaku priliku da prištede snagu. To se zove u žargonu vučan, da znate. Kad dođe neko ispred vas, biciklista ili auto, da probija vetar, vama to se zove vučan. Kreće prvi od pet uspona na Homoljskoj turi. Iza nas ostaje selo Virine. Uspon se završava na prevoju gde putnike svraća čuvena kafana Centar sveta.
Ba i Sale nisu kafanski ljudi, pa koriste momentum i nastavljaju ka Despotovcu, spuštajući se ka njemu drumom savijenim u šikane. Gradić na Resavi prolazimo bez zadržavanja. Ovaj kraj poznat je po mnogo čemu. Bogatoj istoriji, rudnim nalazištima, ali i najpre po izdašnoj lepoti prirode. Despotovačka kotlina prestaje tamo gde počinju obronci Kučeja i Beljanice. Dvojica biciklista, još uvek u zamahu prijatne jutarnje svežine, već hvataju zalet za nove napore. Naša ruta odvaja nas od puta za Svilajnac i vodi desno, ponovo na sever. Izađemo u Zlatovo, znači malo ravno, i voda, mala pauza. Svaka promjena ritma sa ravnog na brdo i valovito oduzima snagu. Znači dok voziš jedan ritam, trošiš ravnomerno kalorije. Što možda se vidi i ovdje po ovom kalorimetru, jer on tačno preračunava tvoje fluktuacije brzine i ubrzanja. Tačno možeš da znaš i da preračunaš koliko ti treba i hrane na ovakvim zahtevnim turama. Pogotovo gde imaš jako brdo, pa jako nizbrdicu, pa valovi. A sad imamo, posle ovoga imamo jedno 3-4 km terena. Sav je onako treskav.
to isto vrlo je zahtjevno. Moraš non stop da kočiš, moraš nema da voziš, moraš da budeš u stojećem stavu, a to je za noge za koleno, naravno, malo loše. Nek snimi moj nasmeh na licu, posle ga neću imati. Živopisna vlaška sela sačekuju nas rasuta kraj puta u neobičnom neskladu novoizgrađenih kuća impresivnih dimenzija i starih uđerica iz nekog drugog predpečalbarskog doba. Nakon Milive ostavljamo Plažene i grabimo ka Grabovici. Posle drugog uspona na redu je i prvi tehnički time-out. Pao mu je lanac na najniži, znaš, pa samo pao mu lanac sa lančanika na ramu. To se dešava na ovim na nižim brzinama i ako nije imao dovoljnu brzinu da prebaci ovdje. Ne bi valjalo da se zategne negde lanac i onda možda pukne. A u tom slučaju noge idu odmah na dole i možeš da paniš. Može! Najteže poći. Da. Predeo kroz koji prolazimo postaje šumovitiji, a temperatura vazduha sve viša. Inače, nedelja nije nasumice izabran dan za vožnju bicikla. Tada je saobraćaj najnižeg intenziteta, što na putevima ovog ranga može da bude od odlučujućeg značaja za bezbednu vožnju. Slično je i u naseljenim mestima. Rano nedeljno popodne meštani provode u svojim kućama ili na imanjima, pa nema mnogo prolaznika koje usput srećemo. Posle Zlatova sledi kraći spust i predah. Neki Dobrosav, rab Boži zasluženog imena, iako se izvesno nije bavio biciklizmom, napravio česmu baš gde treba. Ba i Salega, zahvalni, uvek pomenu kad na ovom mestu zastanu da se osveže. Napravio česmu na pravom mestu da možemo da se osvežimo svaki putnik, namernik. I da, mi mu ne svaki samo put mi. Zahvalimo. A ovdašnji traktorista, koji je važnim poslom svratio na vodu, sa čuđenjem primećuje kako ovi momci dobro poznaju okoliš.
To je prevoj. Tako se zove. Prevoj se zove tako. Tako se zove po... Pa to je... Mesto. Da, kao što ovde se zove Klokoč, ovde se zove Klokoč. O čemu biciklisti razgovaraju dok voze u paru? O svemu i svačemu, kažu, jer im to pomaže da lakše prebrode krizu i skrate vreme i kilometre. A šta pričaju na zastancima? Uglavnom, anegdote sa ranijih vožnji. Sjeća se sad kad smo bili na Crnom vrhu, isto sam malo bio isprednjačio, pa si me psao u Zanobrda. Pa je, jeste, ti si otišao na Borsko jezero, otišao si gore prema ne, Brani. Ne, na Borsko, nego ono kad, pre doručka, prvog dana. A, jeste. Kad si trebali smo na 60 km do doručka. Žalio da. Si ko malo dete, ono, kad me stigao. Zuni si stao, znači ti nisi normalno. Bidoni su napunjeni svežom vodom, vreme je za pravu akciju. Za traking biciklistu nije umesno da se žali na podlogu po kojoj vozi. Ako je asfalt čitav, a put širok i pregledan, sjajno. Dobro je sve do ga ima, makar bio i s rupama. Jer ima deonica gde asfaltne košuljice uopšte i nema, kada valja voziti po prašnjavoj kaldrmi, zemljanom putu ili po makadamu. Važno je pobediti kilometre, savladati prevoj i dočepati se bolje deonice, a utehu za to vreme potražiti okom u prizoru nepatvorene lepote. Prelazimo reku Mlavu i ulazimo u Gornjačku klisuru.